tema svim zadrugarima, ali malo je vremena do kraja. Dobar dan, Zorice, morati čestitam, sinoć je bila jako objektivna i bila si stvarno, morati kažem, blaga prema našim zadrugarima, ali dobro, to je sve bila žurkovizija, nije trebalo nikoga ni da kudiš, živiš s ovim ljudima. Predsjednica Žilija, Zorica. Koliko to svima znači, jer svako ko uđe u ovu zadrugu, uđe kao, eto, kažem, neki uđu kao mašinski inženjeri, neki uđu kao, da kažemo, za nekim zanimanjama, svi žele da završe kao pevači. A niko ne zna koliko je težak taj hleb i koliko je teško animirati publiku i doći do željenog cilja i rezultata. To ti prva znaš koji si pevala od Sibira pa do, da kažemo, najvećih sela u Srbiji i da kažemo i ponosna si na to, najvećih hala, ali eto. Jeste, Zoko, svaka čast, bravo. Hvala. Da evo šta kažemo. Mi ćemo odmah da pređemo na pitanja, nemamo puno vremena do kraja naše misije. Moram da kažeš da će ovo pitanje što je bilo preko za lepog Miću, da to nije od Ane i Davida. Ne, ako naravno, stignemo, ako stignemo da postavimo, da ćemo dostati da, sljedeće, da. Nije pitanje mnogo nešto. Tako da ćemo se potruditi, budemo što konkretni da bi stigli za to pitanje da postavimo. Pitaćemo Zoricu, pitanje od Ane i Davida. Da li smatraš, zbog konstantnog okretanja priče, kao što je rekao Milan Milošević u emisiji, jedna za stolom, druga van stola, tvoja reč gubi težinu u realitiju? Pa ne okrećem ja ništa, nisu ovde ni prasići, ni jagnjići, ni ražanj. Okretali smo za 1. maj, za Uskrs. Okretali smo za 1. maj, za Uskrs. Za Uskrs. Prvi maj nam ostalo. Oni vrlo dobro znaju, pogotovo David, u našim svađama da sam ja direktna, a i sve da okrećem imam pravo, to je moj možda način. Onako na pontonog Milana, što Milan je bio postavio neko pitanje, tako nešto prokomentarisao. Ne, on Milan je prokomentarisao da bežimo teme, ili da, a sve ide prokomentarisao, ne zanima me, ja radim šta ja hoću, to svi vi kažete, pa valjda imam i ja pravo i da okrećem, i da prevrćem, i da zavrćem, i da odvrćem. Sve, a i da odvrćem, a kako vidim šta drugi rade. Ti si zlato, Zoki. Ja sam stvarno, kunem ti se, evo, sedim na pragu i zapalim cigaretu i posmatram ko u bioskop, u pozorište, sve naše zadrugare. Ko ti šakirao sa zadrugom najsvežije nešto? Ajde, iskreno. Ma šta, ima najsvežije, kad svaki dan se mijenja situacija i situacije. Evo, poslednje nešto najsvežije, pa nema šta, pa svi lažu, bre, svi lažu, bre, Boro, nemoj me zajebavati. Ja pusti, bre, pusti, bre. Kake crne veze, kake ljubavi, kaka patnja, kaki ovo, lažete, lažu narod, bre, napolju. Ali nema veze, to je vaš obraz, nije moj. Ja nemam nikakvu, ja nemam veze s vezom. Eto, sve tako i da je, i da nisam više bit na ovom realitiju. Ja ću završiti ovu sezonu, pa ako produkcija ne smatra da ja više sam beskorisna, to je isto i Brendon izjavio za stolom, to je i Brendon par puta rekao. Oni imaju pravo na svoje mišljenje. Ja ako nemam nikakvu vrednost, opet im hvala na saradnji sve ove godine. Ne odlučuje ni Ana, ni David, ni zadrugari, ni bilo ko, nego naravno narod i veliki šef, prvo, a onda produkcija, naravno. Pa onda narod. Narod te je zadržao svaki put do skoro samog superfinala, znači do finala, prošle sezone si ispala 14. Tako da uvek ostane što do kraja. A ja znam da tebe to i ne interesuje koliko smo mi pričali. Ovde su deca, ja u dečije priče i u dečije igrice, vezano za emocije, vezano za bilo šta oni rade, meni nema tu težinu, ja jednostavno neću da trošim mozak i živce, ja svađam sa klincima, šta, kako, bla, bla, bla. Ako ima neka tema težinu, ja ću reći, ako mi daju reč, reći ću, ako ne daju opet ništa, ja samo ne želim da budem fikus, drugo, nikad više i kad bi me pozvali, ako budem trebala ovoj produkciji, ja ću ući na početku, inače jako je zeznuto da ja ulazim ono nešto pred kraj ili već... Na pola. Da, kad su formirane priče, kad ste se svi premestili iz kreveta u krevet, kad su bivše ljubavi ovde, ljubavnici, momci, sa svima koji su flertovali, sad su devojke, verenice, žene, onda se... Šta da pričam, od Tomovića do Filipa, dok sam povatela ko je s kim, kako, šta... gde, na koju stranu, izdrpo sve dok sam sela i ukačila šta, kako, s kim. Naravno, već su započete neke priče, a ima i nečeg što neću dokumentarišem, ne zanima. Nije ovo bilo direktno pitanje, znači ja ti govorim ovako, što je bilo kad ti Milan podigo za stolom i kada je rekao da jedno pričaš za stolom, sebi obradao da drugo govoriš kad ustaneš i na kontu drugih zadrugara što kažu da kad su te gledali
u farmi, kad si bili u ovim ranijim sezonom, da svi ono kad ti ustaneš da je to. A sada za stolom ti kad ustaneš i to si ti primetili isto da se generalno smeju, da kad kažeš eto već se šale na taj neki čovjek. Da se već šale kao taj neki čovjek, da znaš da ovo da ono. Na kontu toga, da se to nije lično pitanje naš, nego to je generalno šta se priča po kući, šta se govori po pitanju. Ma dobro, mislim to je njihovo pravo, ja volim kad se smeju, bolje da se smeju od mene nego da plaču. Ako sam im smešno, super, odlično. Ne, to rekao, samo da kažem. Ne, razumela sam ja odlično pitanje. Ne samo to, ako je ovim civilima i fanovima realitija koji sede za stolom... Da i civili komentarišu ozbiljno. Ozbiljno komentarišu. Ako je to njima smešno, imaju formirana mišljenja neka unapred o meni, o bilo komelo meni, naravno, koja ja sam 10 godina u realitiju, ja im želim da oni... takođe doguraju taj radni staž, ako misle da se bave, a ne znam ni čime se bave, ni ko su, ni šta su, prodaju ovde mude za bubrege, tako da meni su oni totalno nebitni, ne ljuti se, naravno imaju pravo. Ako ja srećam kad je to Mila rekao, ako je rekao, ima i on pravo kao voditelj da komentariša, bio je bivši zadrugar i tako dalje. Tako da meni je sve jasno ovde kao dan i nije bitno šta kaže nego ko kaže, mene to ništa ne dotiče. Produkcija je tako je zadužena da nas menja ovde, da li valjamo ili ne valjamo, da li trebamo ili ne trebamo. Njih boli jedna stvar, što se ja zovem i prezivam tako kako se zovem i prezivam. Ja sam Zorica Marković i moram slobodno da kažem da sam institucija za sve njih, a oni neka dožive taj neki radni vek, neka, ne znam, Ne podcenjujem nikog, ja generalno sve njih volim. Ovdje nema čoveka koji može ti iznervira neko... A desi se situacija kad ljudi kaže i posađaš ti sve, ali da nekoga mrzi i bilo koje, to nema toga. Da skačem svakom, ja sam imala puno razloga. Gledajući ranije, oni su u pravu vezano za neke situacije, jer sad svi očekuju, ja jesam nepredvidiva. Ovdje mene niko toliko ne čačka, kad me čačne, dobije ono što treba da dobije, znači po zasluzi. Tako je, a tako su, na primjer, na farmi ili u prošloj sezoni ili u prvoj sezoni, i po zasluzi, naravno, dobijali ono, ovdje me niko nešto vidje čačka, toliko, tako da... Ok, Zoko, hvala ti puno na odgovoru. Evo, moram da kažem, ovo lepi Miće došao, ovo pitanje što je stiglo, to je pitanje koje Miće možda ti postavimo iz nedelju u nedelju, uopšte nije povezano, jeste povezano s temom, ali nije... Trenutno ni se jedno možda... Da, i sve tako možemo iz spojnog sveta, tako da... Vrlovatno ćemo sljedeće misli. Ništa nije strašno, ima vremena u sljedećoj misli ili možda negdje misli. A to, izvini, molim te, Bora, sad je David rekao, to jedan čovek, oni vrlo dobro znaju da sam ja imala 10 godina restoran. Reći ti, Bane, posle, nije ništa strašno. Da sam ja, da ja se 10 godina bavim ugostiteljstvom i da kroz moje kafane je prošlo od vrha države do... To znamo, ja sam bio gost i tako znam, svaka čast za domaćin svoj. Znači, bio si, Boro, i uvek si dobro došao i radit ćete i ti i Bane, tek imamo plano da radim. Kad izađem, i naravno da se pričaju priče o reality igračima, tako da ima jedan moj drug Vutrica, to je taj jedan čovek, pozdravio je mnoga drugare. Kažeš, izvini, Vutrica meni je asocirana brata Jacksona. Pa ne znam, ali to rekao je, desi Zorka legendo, Vutrica, ja sam Vutrica, pozdravim i sve, uglavnom pola od tih zadrugara, pa mi je rekao imena, to nije jedan čovek i neki čovek, to je jedan od nekih 10 čoveka. Ljudi! Čoveka. Znači, ti čoveci postoje. A ne jedan, nego 10. Možda se njih 10 napišu pismo u petak u emisiji kod Janjuša i Stefana. Vidim, kad tad se istina sazna, možda od njih, možda od mene, možda od pitanja gledalaca, možda od novinara. Možda i napolju narod pita i ko zna. Što da ja ovde nešto kvarim, ali nije me još niko nagazio kako treba, tako da ne bih htjela da spominjem te ljude. Oni su smešni kad oni misle da ja vrtim priču u prazno. Oni prazno ovde sve vrte, oni foliraju svi. Videli smo juče, Zoko, izvini. Oni lažu, prijatelju. Tvoje simpatije prema nastupu, Edi i Dragani, i tvoje simpatije ovako, kako kažemo, koliko ti gotivi šedu, samim ti što se rekla, nemam komentar kad su oni nastupali. Mi si ostala bez... Naježila si. Naježila si se, znao da je. Žmarci su te prošli. Htela sam umjesto Zilke da padnem u nesvest. Ja to ne podržavam, oni su okej, mi komuniciramo ovde, imamo neku komunikaciju, ali sad ja nešto da menjam iz dana u dan mišljenje,
Ne, to ne. Tako da, ovaj, uzmi ili ostavi. Ako je to moguće, ali nemoguće, sljedeća sreda da bude ta pesma od Marine Živković, moja omiljena, tako da me ne zanima. Ja sam sve u životu ostvarila, želim njima da ostvare trećinu ono što sam ja, ili petinu. Iskreno, i meni bi bilo dosta 300 kvadrata, 400, ako je to trećina od tvojih, koliko imaš 1200? Malo, to je malo, to je malo. 400. A malo više, pošto sad treba da proradi jedan hotel, ja i moja tri drugara sam radili. Ne računamo na placi. Nisu bitne kvadrature, bitan je čovek. Ja sam to pošteno zaradila i naravno 1000 puta i opet ću se zahvaliti ovoj kući, umjesto da vode računa kako se oni ponašaju i da zasluže i da poštuju ovu kuću koja napravi od njih sve što, nešto ili ništa. Oni sami od sebe prave ništa, ne vredi im 1000 zadruga, i ne znam šta, ali ja, evo sada, svi ti koji se smeju i misle da ne postoje čoveci i da ja vrtim, okrećem, ja ne pečem ovde roštilj, mogu samo da zavrtim ringišpil ako dođe vreme, ali sada nemam potrebe, još malo neki idu svojim kućama, živi, zdravi i srećni. Tako da ja 1000 puta ću se zahvaliti i opet zahvaljujem ovoj produkciji što su me uvek pozvali, ako im treba zvaću, ako ne treba, opet hvala, a ne ovi ovde ološi da se smeju i da pričaju prazne priče. Okay, hvala, Zoko, hvala ti puno. Eto, hvala i vama. Pozdrav svima. Dakle, evo, 36. emisija, volim vas. Ja moram da kažem, evo, 36. emisija, ta...